Republička direkcija za robne rezerve na osnovu zaključka vlade Republike Srbije, a radi ostvarenja bilansnih potreba i zaliha, merkantilne pšenice vrši kupovinu do 30.000 tona pšenice iz ovogodišnjeg roda. Otkup je počeo po ceni od 24 dinara po kilogramu plus PDV, a merkantilna pšenica mora da bude domaćeg porekla i zdrava za ljudsku ishranu. Što se tiče plaćanja, navodi se da će direkcija plaćati merkantilnu pšenicu u roku do 15 dana uz prethodno dostavljenu kompletnu dokumentaciju. Kupovina merkantilne pšenice vršit će se od fizičkih lica, tačnije nosilaca registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, a minimalna količina merkantilne pšenice koja se kupuje od jednog aktivnog registrovanog poljoprivrednog gazdinstva je 20 tona, a maksimalna 100, navodi se u saopštenju produktne berze.